Ajde, ko je stavio masku, slobodno na leđa. Ajde, stavi masku i na leđa. Ajde, slobodno. Amo, 3, 4, ajde. Ajde, tako je. Bravo. Bravo. Ajde. Ajde, ti ćeš doći vam. Nemoj, nemoj više, nemoj više. Sad ovaj brod. Amo, skakaš, šta ste se poplašili, ajde. Nega, moreš ti, pa viš di si ti, svi čekaju tebe. Tu, tu stavi, na ovu crvenu, tako. Tak. Pazi, pazi, sad se podmakni. Ajde sad ti, ne boj se.